čujete ove vesele zvuke i ovo što vidite iza nas, to je zapravo uvertira koja treba da ovako naznači da od 10. oktobra počinju dani koji su rezervisani samo za decu, za njihovu radost, za proslavu toga što su baš deca i za sve ono što je vezano za njih. I kamo lepe sreće da smo mi eto od ovog trenutka svi bezbrižni, radosni, veseli, iskreni kao deca. A društvo mi pravi ipak vama već znana gospođa Milka Milovanović-Minić, koja je bila i gošća u jednoj od emisije posebni televizije Hram i pričali smo o aktivnostima njihovog centra, a radi se o centru koji ima malo duži naslov, ali to je znači centar za brigu o porodici i o deci, jel? O starim ljudima i osobama sa invaliditetom. Mislim, dobro je to rekla? Centar za brigu o starima, deci i osobama sa invaliditetom Novi Beograd. E, sjajno. Milka, vi ste nam obećali tada, odnosno kada smo razgovarali u studiju, šta je misija, šta je svrha i koji su negde ciljevi tog centra. E pa sada se kroz tu priču ispunjava ono što je bilo obećano, da ćemo biti pozvani i kao televizija Hram i kao ekipa. Ovde smo da snimimo, da vidimo ta dešavanja i šta, o čemu se zapravo radi. Draga Vesna, ono je bio teorijski okvir, a ovo su praktične vežbe. Ovo su praktične vežbe i praksa na delu, inkluzija na delu, u punom smislu ostvaren cilj naše ustanove, a to je povezivanje lokalnih aktera u cilju da učinimo da kvalitetnije, bolje i komfornije žive ljudi iz ranjivih grupa, kako stari, deca, tako i osobe sa invaliditetom. A mi smo sada na platovu ispred opštine Novi Beograd. Opština u toj priči šta ima? Opština je pokrovitelj manifestacije, čiji se zvuci iza nas čuju, i ja sam dete sa ove planete već 19 godina. Opština je osnivač Centra za brigu o starima, deci i osobama sa invaliditetom, i uz njihovu svestranu podršku naše ideje se realizuju. Formatu realizuju. Kao što ste već rekli, Dečja nedelja će nam uskoro, a Dečja nedelja je najveća republička manifestacija koja promoviše prava sve dece, pa tako i dece sa smetnjama u razvoju. Mi danas ovde dajemo pun doprinos ciljevima Dečje nedelje, a ciljevi Dečje nedelje su promocija dobrih praksi, dobrih primera, skretanje pažnje javnosti na probleme s kojima se suočavaju pre svega deca sa smetnjama u razvoju ili sva druga deca koja trpe nasilje, koja žive u nepotpunim porodicama, koje su iz nekih razloga nedovoljno stimulativan ambijent za njihov razvoj. Mi smo tu i da podsjetimo na odgovornost porodice, svih, da, odgovornost škole, društvenih organizacija, državnih institucija. Ovo je takođe prilika da, evo, kroz ovu manifestaciju pokažemo koliko je važno da se povežu svi lokalni akteri od državnih institucija preko nevladinog sektora pa sve do strukovnih udruženja, jer mi smo zaista svi na istom zadatku i svi treba da doprinesemo tome da zajedničkim aktivnostima promocijom inkluzije, evo, kroz ovakve manifestacije. Ovo je inkluzija na delu, tako zapravo je, ne može da... Tako je, pokažemo da je to moguće, to je moguće. A moguće je, evo. Da, jer je veoma važno da stvorimo nužne preduslove za socijalnu inkluziju. Onda će doći inkluzija na svim drugim nivoima. A kroz ovo druženje, dozvolit ćete kroz ovo druženje, kroz ovu jednu vrstu prezentacije, evo ja vidim ovde na ovim štandovima, prezentovani su radovi, izloženi su radovi, je li to prodajnog karaktera? Da, izložba je stvaralaštva osoba sa invaliditetom pre svega, prodajnog je karaktera. Cene su simbolične, više su oni tu i mnogo je važniji smisao toga da budu vidljivi. I što su oni učesnici ove, u stvari, manifestacije, da, i ovog skupa? Da pokažu to svoje stvaralaštvo, da ih primete drugi ljudi, da zablistaju u punom svom potencijalu. Oni imaju skrivene talente, ne biste verovali koliko skrivenih talenta čuči u njima. Šta sve mogu da urade, da, tako je. A mi moramo, to je naša obaveza, da stvaramo prilike da oni te svoje talente pokažu. Milka, recite nam koliko je ovde izloženo, to su udruženja, društva, kome se tu radi? Da, udruženja osoba sa invaliditetom, to su različite predstavnici Saveza za mentalno nedovoljno razvijene osobe Beograda, njihove podružnice. Kreator i realizator manifestacije je udruženje za pomoć mentalno nedovoljno
socijalno razvijenim osobama Novog Beograda. Mi smo njihovi partneri već 3 godine, a kao što sam rekla, pokrovitelj je opština. Da se prošetamo malo da to snimimo. Pa najbolje će biti da nekog ne izostavimo. E, pa lepo da krenemo zajedno u šetnju i da se upoznamo. Studio postoji već 31 godinu, a pre izvesnog broja godina sam imala jedno divno iskustvo sa gospođom Milkom Milovanović, dok je bila direktor centra u Sremčici. I napravili smo jedan divan eksperiment sa decom, koja su, znači, imaju invaliditet, da uključimo pokret i muziku. I te 3 godine su dale fantastične rezultate. Mi smo ovde prisutni kao gosti, znači najstarije članice mog studija igraju odlomke iz predstave Ale lep ovaj svet i mislim da baš je prikladno ovome, da u toj predstavi je poenta da je svako dete cvet i da je ovaj svet ne bi postojao bez cvetova i zato... Ale... Da je ovaj svet jedan najlepša bašta. Jeste i zato Ale lep ovaj svet. Kakav je vaš osjećaj bio kada ste shvatili da za njih takvi kakvi su, da vole muziku, da vole da igraju, da vole da se iskažu i da se realizuju kroz neki pokret, kroz neku igru? Pa iskreno da vam kažem, znači prvih mesec dana sam svaki put kada sam završila probu sa njima morala u kolima da otplačem, jer mi je trebalo snage da se pomirim sa tim da na ovoj planeti postoje tako divna bića koje mnogi ljudi ne razumeju. I mislim da je taj pokret i muzika su ih toliko oplemenili, čak su neku dečicu koje su imale elemente agresivnosti potpuno pripitomila, što znači da je muzika i pokret nešto najlepše na svetu i ne može nikoga da povredi. Centra za brigu o deci, o starim osobama i osobama sa invaliditetom Novi Beograd. Dobili smo posebnu prostoriju u mesnoj zajednici ovde u bulevara Zorana Đinđića i tu radimo, bar jedan put do dva put nedeljno, zavisi. Imali smo do sada prilike da se prezentujemo sa našim programom na raznim takmičenjima i mnogi treneri su zainteresovani za taj naš program. Tako da bi oni prihvatili naš program da je u okviru džudoa, u okviru još nekih drugih sportova, primenjuju taj način rada sa osobama sa invaliditetom. To je malo specifičan karate, to je terapijski karate. Znači, nije para karate, koji će biti i olimpijska disciplina, nego njima je više potrebne su vežbe. Te su vežbe po nekom posebnom programu se rade. To sam jedino video na Oxfordu jedan klub da radi i, nažalost, u ovom delu, hajde da kažem, Evrope jedino mi. Mi inkluzivno nastupamo, znači ova deca iz kluba nastupaju zajedno sa ovom decom sa posebnim potrebama. Tako da bi pozvao i druge sportiste i trenere da prihvate taj način rada. Eto, hvala vam, čuli ste, idemo dalje. Mi smo dnevni boravak u okviru centra za smeštaj i dnevne boravke za decu i omladinu sa posebnim potrebama grada Beograda. Na Bežanijskoj kosi u dnevnom boravku Sunce imamo kreativnu radionicu, u okviru nje radimo glinu, imamo radionicu gline, keramičke proizvode pravimo sa našim korisnicima. Zatim imamo u okviru kreativne radionice i radionicu koje pravimo ove proizvode od drveta i obično je to određeno sa dekupaž tehnikom. Zatim imamo hortikulturnu radionicu u okviru koje gajimo začinsko i aromatično bilje i pakujemo lavandu, kantarion, žalfiju za čaj, nanu za čaj koristimo isto tako.
Recite nam sa čime nam to dolazite, ste prvi put ovde. Ja sam prvi put ovde, predstavljam program Kreativna školica uspeha koji je inovativni model učenja, odnosno opismenjavanja za decu predškolskog uzrasta i prvog razreda. Dobro, i šta, samo ukratko, šta u stvari to, koja je glavna srž? Srž programa je takozvano kinestetičko učenje. Kinestetičko učenje? Pokret, da. Preko pokreta? Da. Pokazalo se da deca na to dobro reaguju, da je to prirodniji način učenja od uobičajenog, posebno za decu koja odrastaju u današnjim uslovima, kojima nedostaje kretanje i koja nisu navikla na obaveze. I ta nespremnost na obaveze jednostavno čini da se dugo i sporo prilagođavaju na klasične uslove života i rada u školi. A da vas pitam nešto na te obaveze, jel mislite možda da su tu malo i roditelji zatajili, ipak dete iz kuće prvo? Svega tu ima pomalo, znači počev od sistema vrednosti pa do, da kažemo, urušavanja vaspitne uloge porodice, promene u načinu života, sve pomalo na kraju deca jednostavno žive u svetu koji je nama teško i da razumemo. Jer njihov pogled na svet je danas sasvim drugačiji od našeg. Njima je važno da im je zabavno i da im je prijatno i da imaju svoju zonu komfora, a mi opet moramo kao učitelji da pomirimo različite izazove i to je otprilike bio povod da pokušamo da napravimo nešto novo. Negde je sve počelo 2010. Možemo reći da smo mi krenuli u aktivnosti od 2012. 13. i da su neke generacije sad već u srednjoj školi koje su prvi put radile po ovom programu. Ovde u ovoj, da kažemo, grupi prelepih ljudi i dece i događanja su i dve studentkinje Fakulteta za specijalnu edukaciju i rehabilitaciju ovde iz Beograda. One su studentkinje prve godine, pa me baš ovako i mene lično interesuje zašto ste vi ovde? Ajde, predstavite se. Ja sam Fatima Pašović, kao što ste rekli, student Defektološkog fakulteta i ovde sam da podržim decu i starije ljude koji su se potrudili da nešto pripreme za nas, da vidimo njihove talente i kako su oni to spremili i stvarno sam oduševljena, bili su odlični i drago mi je da sam prisustvovala ovakvom događaju. Sjajno. A evo ti se predstavi. Ja sam Hena Husejnović, takođe iz Novog Pazara. Mi smo zajedno išle u srednju školu i zajedno smo se odlučile za taj fakultet, samo što je ona na drugom odseku. Ja sam na logopediji i takođe sam oduševljena jer mnogo znači i njima, a i drugoj deci koja nemaju nikakve smetnje da vide da smo svi jednaki i da svi imamo iste ciljeve u životu. I to međusobno druženje, povezivanje, podrška jedni drugima, jel? Da, njih podstiče da se svako jutro bude nasmejani i da znaju da nisu ništa oni na neki način drugačiji od nas. Ja se nadam da ćete se vas dve, kada se bude ovako završio taj vaš fakultet, odnosno vi kada ga budete završili, da ćete se svako jutro buditi nasmejane, jer radite izuzetno human i jedan kreativan posao i to je u stvari način života i razmišljenja pomagati drugome. Hvala vam puno što ste bile. Uživajte. Se bavimo podrškom ranjivim grupama i posebno smo negde fokusirani na podršku starijim licima. Sa Centrom za brigu o deci, osobama sa invaliditetom i starijim osobama sarađujemo od prvog dana kada su oni osnovani, jer je to negde najnormalnije. Mi smo preko puta, Milka je odmah došla i rekla: Nado, evo mene iz doma Sremčice, sada sam tu, ovo je sjajna prilika. Zajedno smo i kreirale programe
pa smo i radile prošle godine program Most generacija međusobnog razumevanja i smanjenja predrasuda između najmlađih novobeograđana, učenika osnovne škole i najstarijih novobeograđana koji žive u staračkim domaćinstvima. A recite mi, ovde ste na ovoj manifestaciji kao podrška, jel? Podrška svemu ovome. Mi ove godine nemamo štand, ali kao podrška svim aktivnostima koje centar radi. Evo danas smo ovde na manifestaciji koja zaista ima dugi niz godina iza sebe, pre svega velikog borca, predsednika Udruženja MNRO Novi Beograd, naše divne Rade Božinovske, koja nas i ove godine okupila da se zajedno družimo, da budemo vidljivi na kreativan način, kroz i rad, ali i javni nastup. I jako je važno poručiti sve to, kao i ova manifestacija, što kaže i ja sam dete sa ove planete. Opština Novi Beograd je bezbroj puta pokazala svoje veliko srce i zajedno u Centru za brigu o starima se družimo, gde i razmenjujemo iskustvo, učimo nešto novo, ali i ono što mi znamo prenosimo dalje. U stvari, jako je važno da svako ima svoje mesto pod suncem, da se ne gledamo očima nego srcem i da svoj rad učinimo vidljivim. I sa radošću kažemo da smo nedavno izdali prvu našu knjigu Azbuku radosti, u kojoj je utkana ljubav, sreća i kreativnost dece iz širom Srbije koji su učestvovali našim radionicama. I da kažemo veliko hvala gospodinu Miodragu Matickom koji nam je poklonio 30 pesama koje smo ilustrovali i na neki način smo otvorili još jedna vrata, a na vratima našim piše da je kultura za sve i da nemamo predrasuda i da zaista možemo kroz kulturu, kroz sport, kroz razne vidove umetnosti da se eksponiramo kao ravnopravni članovi ovog društva, a ne kao neko ko je na margini i kome i samilosti neko ustupa mesto. Ovo je tehnika fraktalni crteži gde smo ilustrovali, svako slovo smo fraktalnim crtežom ilustrovali, to su uradila deca Biseri plave školjke, a mi smo na osnovu stihova koji nam je Miodrag Matický, predsednik Vukove zadužbine u Beogradu i podpredsednik Matice Srpske, poklonio 30 pesama za 30 slova, a u specijalnoj bolnici Banja Koviljača, gde smo dosta toga uradili, smo animirali decu i pokazali da je svako detinjstvo, treba da u svakom detinjstvu bude utkana i radost i sreća, ali želimo da pokažemo ono što smo malo pre pričali, potencijali dece i za slikarstvo, i za ilustraciju, i talent, i za učne radove, i za oslikavanje, i za puno toga, ali ako mi nismo vidljivi, mi se onda ne možemo u tom segmentu ni pokazati. Zato vi mediji možete da utičete, zato što ćete poslati drugu sliku, da ne pričamo samo o problemima, da ne pričamo o težem načinu života, nego da pričamo o kreativnoj borbi za bolje sutra, a upravo i ove koje pravimo igračkice za prevremeno rođenu decu najčešće poklanjamo, to su meduze koje su pred više godina osmislili žene u Holandiji i kada beba prevremeno rođena ili mala beba se igra sa ovim krakom, to je imitacija na pupčanu vrpcu i dete se smiri i umiri i zaista se osjeća dobro. Evo, upravo smo zato i uradili jednu fotografiju da kažemo o čemu se radi. Ove meduze uglavnom poklanjamo institucijama, bolnicama u kojima se nalaze prevremeno rođena deca, ali bilo kojom kupovinom sa našeg štanda mi u stvari doniramo, ne kupujemo nov materijal kojim pravimo i poklanjamo dalje, zato što je dobrote više samo ako je delimo. Upravo tako. Hvala vam puno, Nadice. Udruženje traje već 22 godine i opstaje i bavimo se između ostalog raznim radionicama koje su uglavnom uspešne. Divno. I sada u ovom trenutku ste ovde prisutni i na ovoj manifestaciji?
Ovde smo prisutni svake godine, znači već 9 godina, rado je podržavamo i svaki put učestvujemo što sa štandom, što u samom umetničkom programu. Sav novac koji se naravno ostvari pri prodaji je za članove udruženja, odnosno za naše korisnike, i uglavnom taj novac koristimo da bi kupili neki materijal da ponovo možemo nešto da radimo i da stvaramo. Za kraj, što kažu ono najbolje i najslađe, to je gospođa Rada koja je krivac i koja je kreatorka cele ove manifestacije i ovih dešavanja. Gospođa Rado, evo vi ste ostali za kraj kao najbolja bombona. Hvala vam puno. Ja, pošto su dosta svi rekli o ovoj manifestaciji, ja samo da kažem da smo krenuli 2005. godine sa vrtićem, znači sa decom i sa decom ometenom u razvoju. A onda smo se širili tako da smo sada obuhvatili bukvalno od 4 godine do 74, možda i više. Znači, deca iz vrtića, deca iz osnovnih škola, iz srednjih škola, a onda idemo i starije osobe, osobe sa invaliditetom, sve vrste invaliditeta. Tako da je jednostavno jedan divna inkluzivna manifestacija i koju nameravamo da širimo. Ovom prilikom zaista bi se zahvalila svim učesnicima i svi koji su podržali ovu manifestaciju, a naročito donatorima koji su nam donirali i da ova manifestacija izgleda ovako kako je izgleda i da deci su dobili poklončiće i da su dobili zakuske, da su srećni i zadovoljni. To me čini zaista srećnom, što je i vreme nas je poslužilo fantastično, tako da kraj sreće nema, a nadamo se da ćemo nastaviti s tom manifestacijom još mnogo, mnogo godina, jer ja sam dete sa ove planete, već prepoznaju nas sa tom našom, da kažem, motivom. Motiv jeste da smo vidljivi, da nas vide i da nam daju podršku. E, gospođo Rado, puno vam hvala. I evo, ja vam se zahvaljujem i kao autor emisije ispred televizije Hram, pa se sledeće godine opet srećemo. Ja moram da se zahvalim i televiziji Hram i svim drugim medijima koji su nas podržali u ovoj manifestaciji. Bilo ih je zaista dosta, ne samo u ovoj, nego uopšte ovih godina koje nas stalno podržavaju. I hvala vam puno na ovako divnoj podršci. Evo sada, pošto smo počeli celu ovu priču sa gospođom Milkom, e pa i na kraju gospođa Milka ima jednu poruku za sve vas i za sve nas i za svu decu sa ove planete. Draga Vesna, moja poruka na kraju je: gledaj me srcem da bi me bolje razumeo. Upravo vi i vaš kolega snimatelj ste me na to posebno sada inspirisali sa tim vašim velikim srcem i širokim osmehom koji se pridružio ovim velikim, ogromnim osmesima preko 400 današnjih učesnika. Veliko hvala vama lično i televiziji Hram. Hvala i vama, Milka, i kao da sam se zahvalila svim učesnicima i vama posebno. I eto, videli ste iz ovih kraćih priloga kakva je ovde atmosfera. Ja sve pozdravljam kao autor emisije posebni i želim svima sve najbolje, pre svega deci, učesnicima, njihovim terapeutima, njihovim roditeljima, i da definitivno shvatimo da smo mi svi deca sa ove planete, pa ako ne pre i posle, ali makar danas da se osjećamo i radujemo kao dete. Hvala vam.